Dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Venčanje od A do Da. I danas se družimo uz jednu lepu priču, satkanu od puno emocija koje su ispojile našu današnju gošću i njenog životnog saputnika. Od kada se pojavila na domaćoj javnoj sceni, Jovana Milošević, eks Jeremić, kako se inače i predstavlja, nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Nakon udaje i porodiljskog bolovanja, harizmatična voditeljka britkog jezika vraća se na male ekrane, a mi vam ovog puta donosimo njenu ljubavnu priču. Pa, da počnemo. U nastavku emisije Jovana se prisjeća trenutka kada je vojak lekao pred njom i zaprosio je. Otkriva zbog čega su naprasno odlučili da se venčaju i zašto misli da je bolje venčati se 4 puta nego ni jednom. Saznajemo o čemu treba voditi računa prilikom izbora svadbene torte, a doktorka Nevenka Dokmanović podelit će sa nama svoju malu plavu tajnu. Od prvog trenutka poznanstva do kog je došlo zahvaljujući društvenoj mreži Facebook, Jovana i Vojislav doživjeli su pravu filmsku priču, koja počinje ovako. On je mene kontaktirao da večeram sa njegovom majkom, s obzirom da je ona odlazila u penziju i da je pratila program koji ja radim i vodim i da je cenila taj moj neki rad. I mene moj budući suprug kontaktirao da sa njom večeram i naravno on je rekao ja ću da platim svo izdvojeno vreme, dakle faktički da ulepšam njen odlazak u penziju. I ja sam rekao nikakav problem, hajde samo da se dogovorimo o pojedinostima, ali prethodno sam tražila da se vidim s njim jer otkud znam da li je neki manijak, da li je neki idiot koji je u pitanju, jer preko Facebooka sam je vrlo oprezna kad mi stižu neke poruke. I onda on kad je dolazio u stranku, pošto je predstavljao Pirot ovde u Beogradu u centrali Srpske napredne stranke, on je došao i mi smo se videli. Tako je sve krenulo, popili smo kafu, posle smo bili drugari, sigurno jedno mesec, dva družili smo se, ništa između nas se nije rađalo i onda posle on je shvatio da sam ja ta. Sve krvo sam upoznala na dan veritbe i oduševila sam se kakva je žena i danas mi je ona glavna desna ruka u čuvanju i odgajanju deteta, jer zaista da nema nje ne bih mogla ni da se vratim na televiziju, ni da radim ono što volim i bila bih dosta i depresivna. I zaista mi je, mnogo mi pomaže sada oko deteta. Nema načina kako ću se u životu zahvaliti. I to je apel svima koji prate tvoju emisiju, svim, da kažem, snajama, da vole svoje svekrve. I da shvate da je svekrva jedno blago koje treba da iskoriste na pravi način. On uopšte nije imao nikakve ljubavne pretenzije prema meni. To će ti on reći sada je ovde. Isključivo je bio poslovan odnos. Mi smo se dakle preko posla upoznali. Ja to tako računam. I onda se izrodila ljubav jer meni je bio potreban neko ko će da razgovara sa mnom. Ja sam žena koja se ne zaljubljuje ni u lepotu, ni u tuđi novac jer imam svoj, dobro zarađujem. Meni je bilo potrebno neko ko će me razumeti. Nisam tip javne ličnosti da budem nečija žena, jer meni to nije potrebno. Ja sam Jovana Jeremić i mene tako poznaju. Meni ne treba da budem ničija svojina da bi bila u centru pažnje. I razvila se jedna iskrena emocija između nas i često me pitaju pa otkud ti se njih, pa odakle Piroćana, znaš koliko frajera si imala ovde u Beogradu da biraš političara s kojim ćeš da budeš. Ja je kažem jeste, ali ne bi bilo na način kakav ja želim i da živim, i da radim, jer ja nikad nisam voljela da budem ničija, da kažem, ni tajna veza, ni avantura, ni ljubavnica. To nije prosto bio moj put. Često govorimo o tome kako mlada treba da izgleda na dan svog venčanja, o make-upu i frizuri. Ali ono što je ipak najvažnije od svega jeste lepa i negovana koža, koja će učiniti da vaš ten bude blistav i da vaša šminka dođe do izražaja. Upravo zato ovog puta sa doktorkom Nevenkom Dokmanović govorimo o novinama iz oblasti anti-aginga.
Smatra se da na starenje kože 70% utiču spoljni faktori, a 30% su biološki, genetski determinisani faktori. Na pitanje koje je tajna svežeg i savršenog izgleda, La Roche-Posay pruža odgovor u vidu male plave tajne, jednog od najočekivanijih anti-age proizvoda i prvog proizvoda brenda na ovom polju, Hyalu B5 seruma. Hyalu B5 je preparat koji sam zaista dugo čekala sa nestrpljenjem, pre svega zato što je serum i odgovara mnogo većem broju tipova kože nego nekakva krema. Vrlo često preporučujem ne samo ženama koje imaju suvu dehidriranu kožu, kojoj je potrebna dodatna hidratacija, već i masnoj dehidriranoj koži, jer ona je vrlo često zbog naših nekih dermatoloških terapija bude na kraju i isušena. Često je preporučujem i posle tretmana, bilo je to mezoterapija, laseri, hemijski pirinzi, jer ubrzava i procese regeneracije. Ispitivanje žena koje su koristile serum pokazuje da je 71% njih potvrdilo da su na kraju dana bore na licu manje. Nakon 4 nedelje korišćenja, 75% žena potvrđuje sveži izgled tena, odmorni izgled lica i poboljšan izgled lica uopšteno. Njen sastav je vrlo interesantan, nema takvih seruma niti krema na tržištu u svetu mnogo. To je visokomolekularni hialuron i niskomolekularni hialuron. Hialuron jeste jedan jako veliki molekul koga ne možete tek tako da ugurate u kožu. Zato nam visokomolekularni hialuron služi da hidriramo površinski sloj, a niskomolekularni služi da uđe u kožu i da hidrira. Ono što ja savjetujem mojim pacijentima jeste obavezno uveče nanošenje seruma, a ujutru neka od hidrantnih krema, a ukoliko imate izuzetno suvu kožu, onda može da se kombinuje i serum i krema. Osim na brojna beauty pitanja poznatih dama, doktorka je temeljno odgovarala i na brige, poput toga kada je pravo vreme da se započne sa negom kože lica, istakavši da do 18. godine kožu treba samo redovno umivati i nanositi laganu dnevnu kremu. Ja sam videla da se ja njemu dopadam, mislim, to je zaista istina, ali negde odugovlačila sam to. Znaš, sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe sam onako već da i da. I odugovlačila sam i dala sam mu vremena da me upozna, jer sam shvatila neke svoje greške do momenta kad sam njega upoznala. Previše sam muškarcima na prvim dejtovima i sastancima otvarala se. I previše sam prelazila na konkretnu stvar pre vremena i nisam dopuštala da upoznaju ko je Jovana Jeremić privatno. Jer ti tek kad mene upoznaš ti se zaljubiš u mene. Bilo da si muškarac, bilo da si žena. Kad kažem zaljubim, mislim metaforički. Jer ljudi imaju predrasude o meni. Plava kosa, zgodnjikava žena, devojka u to vreme. Znaš, i tad sam vodila emisiju koja je bila zabavnog karaktera. Razne su predrasude. I onda sam kod njega obrnula list koji je dao, i zaista je ta nova moja taktika dala rezultat. Dala sam mu vremena da me upozna, da vidi ko je Jovana. Jer ljudi mene su pogrešno totalno percepirali zbog programa koji sam radila. Ja sam kao smrt ozbiljna. Evo kako sad pričam s tobom, vidiš ti kako se ja oblačim. Vrlo decentno, jednostavno, to su jednostavne boje, nema kiča, nema ničega, elegancija čista, to sam ja. I želela sam da me Boja upozna. I upoznao me je i zato je i rezultiralo ovako kvalitetnim stvarima, i brakom i detetom. I velikom ljubavlju. Ja ne znam šta će sutra da bude, ali znam šta je sada. I zaista, ja sam se u ovom braku i sada udala iz čiste ljubavi. Jeste, veritba je prvo bila 31. jula, veritbu je pravio Voja dole u Pirotu, ja nikom nisam rekla od mojih, bila je tajna veritba, jer ja ne volim da mi se u moje odluke mešaju niti članovi porodice, niti ljudi iz bližeg okruženja, znali su samo neke osobe. Bilo je, on je mene pitao da li ću da budem njegova verenica na dan svog rođendana. Na dan svog rođendana i tako je smo ozvaničili. Kleknuo je prsten, sve, i rekao: Jovana, da li želiš da se udaš za mene? Ja sam rekla da, to sam čekala sve vreme, koliko ti je trebalo da se setiš? Nije
nijedna svadbena proslava ne može da prođe bez svadbene torte, koja će dodatno uveličati i zasladiti vaše venčanje. Bez obzira na to da li volite čokoladne ili voćne ukuse, dobru staru klasiku ili pak pratite trendove u poslastičarstvu, važno je da izradu vaše mladenačke torte poverite iskusnim poslastičarima. Zato vas i upoznajemo sa Poco Locom. Izbor svadbene torte, koja je nesumnjivo najslađi segment svakog venčanja, predstavlja veoma kreativan zadatak koji dozvoljava da pustite mašti na volju. Tim vrsnih poslastičara klub restorana Poco Loco tu je da sve vaše ideje sprovede u delo, a na vama je da među više od 30 ukusa odaberete one koji se vama najviše dopadaju. Telefonom možete zakazati ili putem maila, kako god vama odgovara, jednu degustaciju, termin za degustaciju, gde možemo ponuditi mladencima sigurno jedno 7 ukusa raznih koji idu najčešće u mladenačke torte ili neki drugi ukus pored toga, gde se dogovaramo kako, kad, šta i koliko žele da poruče. Nekako je najbolja varijanta ići na to da ako je 3 sprata, 3 različita ukusa recimo, pa onda imate izbor bukvalno za svakog po nešto. Pri izboru torte treba voditi računa o njenoj veličini. Običaj je da svako od gostiju dobije svoje parče, te je veoma bitno da izaberete tortu koja je dovoljno velika za očekivani broj gostiju. U principu gledamo da to bude ukupna kilaža svih slatkiša, znači uključujući mladenačku tortu, ako ima slatkog stola i ako ima pratećih torti, negde 150 grama po osobi, što je u proseku jako dobra kilaža, nema potrebe uzimati ništa više preko toga. Samim tim da ako postoje prateće torte, slatki sto ili tako neki prateći deo slatkiša, onda mladenačka torta treba da bude negde 80 do 100 grama po osobi. Nema potrebe uzeti veću. Poželjno je da se torta stilski uklopi u celokupni koncept vašeg venčanja, pa se boje koje će dominirati njome mogu uklapati sa venčanicom ili, na primjer, sa dekoracijom. Posebnu pažnju budućih mladenaca privlači torta sa sušenim kruškama, koja je ujedno nagovestila ovogodišnji trend u pogledu svadbenih torti. Da li će to biti torta naked cake, takozvane, znači gola torta, ili će biti torta rađena blago zamazana šlagom ili totalno zamazana šlagom, a dekorisana prirodnim cvećem. Nekako se vraćamo toj prirodi. To je nešto što je najčešće. Ali ima tu i dosta ovih ostalih torti sa zahtevnim dekoracijama, sa puno cveća od fondana i sa puno detalja od fondana. U letnjem periodu preporučljivo je da se voćne torte kao što su Schwarzwald, Moskva i Pusla ne preslače dekor masom iz bojazni da se ista ne istopi. To svakako ne znači da vaša mladina torta ne može biti voćna, jer možete uključiti, na primjer, baron sa malinama, koja je ujedno jedna od najtraženijih torti u restoranu Poco Loco. Celokupnu ponudu torti za sve prilike, kao i poslastice za slatki sto, možete pronaći na sajtu www.pocoloco.rs, kao i na društvenim mrežama. Kad bi mene pitala kako sam se udala i zašto sam rekla da ja ne znam da ti kažem, ja ne znam da ti kažem. Jednostavno, sudbina je takva bila. Znaš ono kad kažu, kad se pojavi, znači da je on pravi. Ja ne znam. Jednostavno, nas je neka nevidljiva ruka gurala. I isto će ti to reći i onda ga pitaš. I u veridbu, i u brak, i dete. Ništa mi sad nismo 100% targetirali, to mora, ništa nije mora, može i ne mora. Isto je bilo i za venčanje, i za veridbu, i za Leu, i za sve. Mi smo počeli da živimo zajedno posle veridbe, verili smo se 31. jula, počeli smo da živimo zajedno u Beogradu 1. oktobra 2017. godine, a venčali smo se 6. maja 2018. Ja volim da kuvam i to nikad nije bio problem, pošto sam odrasla u restoranu, moji roditelji su ugostitelji, time su se bavili ceo život. A Voja je neko ko zna sve da radi po kući, prosto jedinac je, majka ga je jako dobro vaspitala da joj i pomaže, dok je živio sa majkom. Sada da pomaže i ženi, jer kakav je prema majici, takav će biti i prema supruzi. To je apel za sve koje treba da se udaju, da gledaju kako muškarac postupa prema svojoj majici. I tu nije bilo problema. Možda je najveći problem bio to što sam ja dosta neuredna, evo iskreno ti kažem. Kad kažem neuredna, mislim na krš po kući. Ja sejem krš. To je valjda zato što sam umetnik u duši i kad pišem, kada pravim tekstove, kada pravim nove televizijske projekte, ja obožavam haos. Što više kafa neopranih šolja, što više razbacane odeće, što više majice s kratkih rukava izvrnute i čarapa, a on je taj koji je pedantan i koji ide i to skuplja. I mi sad pokušavamo mene da promenimo, ja sam morala to da se korigujem.
I mislim da Vojo zadovoljavam sada uslove. Mislim da bi bio zadovoljan kako me je napravio za godinu dana, godinu i po. Nakon veritbe, šarmantna Jovana i njen izabranik počeli su intenzivnije da razmišljaju o venčanju, a pripreme su ubrzali kada su saznali da je ona u drugom stanju. Bez mnogo pompe organizovali su građansko venčanje i proslavu u najužem krugu porodice i prijatelja. Venčanje se odigralo u opštini Zemun, pošto tu trenutno živimo. Bilo je onako vrlo intimno, najbliži prijatelji, ništa gala nismo pravili, nego desilo se i ono iznenada. Što si me pitala s početka emisije, sve je spontano kod nas. I kad se desi iznenada, ti nemaš vremena ni da zoveš ljude. Drugo, kad se desi iznenada, ako nemaš veliku šteđevinu, ne možeš da napraviš ni gala venčanje. I mi smo to po osjećaju negde odlučili, e sad ćemo da se uzmemo. U najužem krugu, sa najužim prijateljima, pravili smo ručak kod mojih roditelja. S obzirom da je kod moje bila veritba. I bilo je prelepo. I nikad to ne bih menjala, ni za šta. A venčanje u crkvi je još ostalo, to će da bude onako baš lepo, bit će pozvani i novinari, bili su i na ovo gradsko venčanje, sad je venčanje u crkvi, jedva čekam da obučem venčanicu i da onako dostojanstveno to sve iznesem. Ja volim venčanje i volim te neke lepe stvari u životu. Kad smo ušli u salu Zemunske opštine, prvo sala je jako lepa za venčanje, podsjeća onako na jedan, na duh prošlih vremena, uopšte nije kao da ste u 21. veku. Ja se sam usjećam mnogo novinara. Mnogo novinara, blicevi su sevali, prosto svima je to bilo vrlo interesantno da se Jovana Jerbić niko nije očekivao, vrlo mlada, ovo ono. Voja je bio vrlo odlučan, a bila sam i ja. Tu mi je najinteresantnije, bili su mi pogledi ljudi kada su čuli da uzimam njegovo prezime. Zato što su svi očekivali da će ostati Jovana Jeremić, da neće uzeti Jovana Milošević. Međutim, ja sam zaista smatrala da treba da ispuni neke te srpske običaje i da uzme muževljevo prezime, a onda će vreme pokazati da li će ostati Jovana Jeremić u javnosti ili Jovana Milošević. Ja najviše volim kada me potpišu Jovana Milošević ex Jeremić, jer se tako osjećam dobro. Ali novinarima sam i dalje ostala Jovana Jeremić, verovatno to bolje prodaje novinu. Pa onda, zbog toga. Ideja je bila da venčanje u crkvi pogodimo isti dan kada je Elaine prvi rođendan. Međutim, ne. Ja ne želim to još uvek sada. Ne želim ni Voja. Imamo neke poslovne svoje ambicije koje moramo još da rešimo. I on i ja, razapeti smo. Tako da, pravit ćemo Elaine rođendan odvojeno od crkvenog venčanja. Crkveno venčanje želim da bude kada mi u duši budemo osjetili da je vreme za to. A on zna često da mi kaže, ženo, jesi ti spremna treći put da se udaš za mene? I rekao, ma, ako treba svake godine po jedan put, nek ide u zdravlje samo, da imamo razlog da se radujemo. I mi svakog dana naš brak oplemenjujemo s nečim lepim i nečim sitnim. I to je jako bitno. Nije u životu samo najbitnije da vam neko kupi preskupe poklone, nego da pokaže pažnju. On meni svakog dana pokazuje pažnju. I ja njemu. Da li je to kafa ujutru, pošto zna ja ustajem prver, tako, takav mi je metabolizam. Kuvam kafu, njegovu čeka kafa, spremam doručak. Ja njemu na takav način, putem tih nekih sitnih gestova, ženskih gestova, pokažem koliko je meni bitno da je on živ, zdrav i da je tu uvek, da je srećan sa mnom. A on s druge strane meni to pokazuje, time što u toku dana me iznenadi nekim tako lepim stvarima. Svitim starima, neki je to cvet, neki je to sapun koji on vidi na ulici pa kaže da, ovo je za moju ženu, posjetilo me na tebe, to. To su neke stvari koje nemaju cenu. U ulici Kralja Petra I, broj 46 u Novoj Pazovi, nalazi se salon NVL Venčanice, jedinstven po tome što su sve njihove haljine unikatne. U prijatnom ambijentu buduće mlade očekuje izbor među više od 200 različitih modela, koje već 7 godina izrađuju marljive i talentovane dame iz ovog salona. Svaka mlada treba da zna da model biramo prema njenoj građi tela, prema njenoj želji. Princeze preporučujemo devojkama koje su za tradicionalno venčanje, koje vole raskoš i glamur. S
sirene preporučujemo devojkama sa vitkom linijom koje žele da istaknu svoje obline. Specijalizovani za šivenje haljina po meri, iskusno osoblje salona NVL Venčanice prati svetske trendove. Venčanice koje su u trendu ove godine ističu se princeze sa golim leđima, sa rukavima, mogu biti ovako navezani materijali cirkonima, perlicama, tilovi, sateni. Pored tradicionalne bele, u ponudi su bež, ajvori, karamel, nud i puder roza boje. Venčanicu koja se ističe u našem salonu je glamur princeza koja je navezana perlicama, inače je sve ručno rađeno na njoj. Osim venčanica, ovde vas očekuju svečane haljine za kume, drugarice, mame. Takođe, mlade će pronaći i veštačke bidermajere, ručne izrade od satinskog cveća i cirkona, koji kada sve prođe predstavljaju predivnu uspomenu. Imamo širok izbor ukrasa za kosu koji se kupuju, tu su krunice, ukosnice, razni rajfići. Za ekstravagantne dame takođe u ponudi imamo šešire i tokice koji su takođe naša izrada. U našem salonu mlade dobijaju kompletnu prateću opremu uz venčanicu, znači veo, bolero, torbicu, suncobran i popust na cvetiće za sve goste. Naše mlade tokom meseca marta i aprila dobijaju na poklon gratis šminkanje. Tu smo da ispunimo svaku vašu želju, obratite nam se s poverenjem. Jovana ne krije da je zaista uživala u svom velikom danu, ali i da sa nestrpljenjem čeka moment kada će se pred Bogom na crkvenom venčanju koje planiraju voj zavetovati na večnu ljubav. S obzirom da je uživala u odabiru venčanice za građansko venčanje, raduje se što će još jednom imati priliku da odene tu najvažniju haljinu, ovog puta još glamurozniju. Što se tiče moje haljine koje sam nosila na gradskom venčanju, ona je bila vrlo decentna, sofisticirana, jednostavno upečatljiva. Dakle, bila je bela, uska, strukirana i ovako dole kao malo sirena fazon, ali ništa previše, čisto nam izluži. E sad, fora je bila u tome da ona ima na ramenice koje su potpuno bile tada aktualne i u L-u i u Vogue-u, od štraca, kao riblja krljušt, nešto što sija ovde i to je tako dobro izgledalo. Radila je Vladanka Celić i svi su mi za tu haljinu rekli da je prelepa. Imala sam biserne minđuše, ja volim bisere, to mi je ono večita elegancija Coco Chanel. I tako sam izgledala na tom gradskom venčanju. A ako me pitaš kako sebe zamišljam u crkvi, prelepo je jedna venčanica i hoću da bude široka kao palčica, on će što šira dole. Princeza. A ovde želim da bude kod grudi urađena drugačije, malo da bude provokativna. Volim da se nazire i dekolte i tako. Vidjet ćemo, osmislit ćemo se kroz čipku kako će to da izgleda, znači ne klasična. U prijatnoj atmosferi beogradskog Remix gastro bara održan je prvi tematski farmasi medija meeting na kome je predstavljena prolećna kolekcija ovog internacionalnog kozmetičkog i kozmetičko-medicinskog brenda. Ovom događaju prisustvovale su brojne poznate ličnosti, mediji kao i farmasi Adriatic timovi iz celog regiona. Ono što nas izdvaja od konkurencije jeste da smo jako ekološki svjesni, naše fabrike nemaju dimnjake, u samom centru laboratorija se nalazi termalna voda koju direktno koristimo u svim našim proizvodima. A što se sami proizvoda konkretno tiče, svi su dermatološki testirani, imamo još nekoliko jako značajnih certifikata. Koristeći najbolje iz prirode i uz dobar balans pouzdanih i proverenih sastojaka u pet integrisanih fabrika širom sveta, nastala je široka paleta farmasi dekorativne kozmetike, u kojoj je moguće pronaći sve željene nijanse za dnevni, večernji, poslovni ili svečani look. Ono što bi možda žensku populaciju interesovalo su, evo mogu da izdvojim recimo BB kreme, CC kreme, naše čuvene matro užave i naravno šampon od bijelog luka koji nam je ono bestseller i po kojim smo, iako može zvučati ovako neobično, izuzetno poznati.
Postoji još i Dr. C tuna linija, bez parabena, također dermatološki testirana, bazirana na prirodnim sastojcima. I Biohome linija, jedna od rijetkih linija na tržištu koja je u potpunosti ekološki razgradiva i također certificirana. Nakon oficijalnog dela, zvanice su imale priliku da učestvuju u donatorskoj akciji Jedan paket, jedna sadnica, gde su u saradnji sa udruženjem Šuma Peva kroz kupovinu farmasi proizvoda po simboličnim cenama prikupljena sredstva za projekat Drveće za grad. Farmasi inače kataloška prodaja, koje sa nama možete da spojite ugodno i sa korisnim, da koristite kvalitetne proizvode, ali isto tako da izradite zavidnu karijeru i da doprinesete kućnom budžetu. Sve informacije možete pronaći na našoj stranici farmasi.rs. Salon venčanica Sirena. Budite neodoljive, šarmantne i elegantne u našim venčanicama koje će vas ostaviti bez daha. U prijatnom ambijentu našeg salona očekuje vas osoblje koje će odgovoriti na sve vaše zahteve i preko 100 modela haljina za vaš najlepši dan. Dozvolite da budemo deo vašeg savršenog venčanja. Salon venčanica Sirena. Golub torte. Radionice za izradu torti i kolača po domaćoj recepturi. Sa puno strpljenja, ručnog rada, dugoročnom orijentacijom na kvalitet starih, domaćih i oprobanih recepata, uz korišćenje novih tehnika ukrašavanja i pravljenja dekoracija, uspeli smo da vas sa našim tortama i sitnim kolačima pratimo kroz vaše najvažnije prilike. A do kraja marta očekuje vas 10% popusta na mladenačke torte. Golub torte, 30 godina sa vama. Novootvoreni salon Fine Living kompanije Arte Mobili. Na jednom mestu predstavljamo vam kompletan asortiman za opremanje vašeg doma, poslovnog prostora ili ugostiteljskog objekta. U našem funkcionalnom izložbenom prostoru Fine Living u Novom Sadu očekuje vas celokupan asortiman kompanije Arte Mobili. Dozvolite nam da kreiramo vaše snove. Nisam žena koja muškarca vezuje za sebe putem deteta. I nikad nisam želela da se udam sa muškarca zato što sam u drugom stanju sa njim. Prezirem žene koje se služe tim trikovima da nekog muškarca drže u braku, a on to ne želi. I bilo mi je bitno da kad se udam, udam se za nekog zato što on mene želi i ja želim njega. Tako je bio slučaj sa Vojom i sa mnom. On je želeo mene za ženu zato što mu ja odgovaram kao osoba, a ja sam želela njega zato što mi on odgovara kao čovek. Dete se samo usput nama dogodilo. I ponosla sam na sebe zbog toga. Jer to ne shvataju pojedine žene koje tako jure muškarce i da kažem žargonski rečeno hvataju ga na dete. Muškarac nikad neće ostati sa ženom u braku zbog deteta. To da znate. To je istina. Koliko god neko ne žele to da prihvati. Muškarac ostaje sa ženom samo ako mu se ta žena dopada. Pa što traži ljubavnicu? Zato što nema više to kod kuće. Mada, muškarci varaju, imaju onaj drugi razlog varanja. Muškarci varaju nekad zato što im je dosadno. Verujte mi na reč, znam mušku psihologiju, odrasla sam okružena muškarcima i braćom i tako dalje. Moj život je lepo promenila iz korena. Zato što sam postala sigurnija u sebe, svesnija šta želim,
šta od sebe zahtevam u poslu. Postala sam saosećajnija, empatišem se više sa ljudima. Postala sam ženstvenija, požrtvovanija. Bolji čovek sam postala u svakom smislu te reči. I možda je trebalo i ranije da mi se ona dogodi. Naš život je promenila u toj meri što sada pažnju moram da posvećujem i njoj i Voji. A isto tako Voja mora i Leji i meni. Znači, morala sam malo da podelim tu pažnju koja je bila apsolutno usmerena na njega. Morala sam da podelim sa detetom, ali opet s druge strane da ne zaboravim i svog partnera. Tu isto žene greše kada rode decu. Počnu da budu dosadne. Da li je išla u WC sad, da li nije, da li je jela ovu kašicu ili ne, da li je presvučena ili ne. To su tako neke trivialne stvari kojima žena guši muškarca i nije čudo što posle dođe do ostavljanja, do razlaza, do razvoda i tako. Ponosna sam na sebe što sam uspela to da izbalansiram, da budem i dobra majka i dobra supruga. Ja smatram da obavezno treba ući bar jednom u životu u bračnu zajednicu, zato što to ti daje drugačiji pogled na život. Prvo, žena dobija na vrednosti, mi živimo na Balkanu, žena kad se uda, drugačije se posmatra od neudate žene i to je istina, koliko god ljudi mislili da je drugačije. Pobornik sam da je svaka ljubav u datom trenutku najveća, prva, jedina i prava. I više sam za to, bolje imati 4 braka nego nijedan. Ja se divim Jennifer Lopez, ona je svakog svog partnera volela beskrajno i do kostiju. Ja sam taj tip žene, ne mislim bukvalno da se udajem 4 puta, ne planiram to, i ovo jedno mi je sasvim dovoljno i previše, ali smatram da žena mora da bude voljena, jer samo tako isijava tom jednom energijom. Vide se žene koje nemaju ljubav, koje su isfrustrirane, koje su nezadovoljne i zapamtite šta kažem, verujte mi na reč. Neko sam koji dosta prošao u životu, nikada ni jedna ljubavnica, niti druga žena, u smislu ona koja se krije žena, ne druga po braku, ne može da bude zadovoljna i srećna u potpunosti, jer ona je isfrustrirana zato što je sakrivena. Budite uvek legalna supruga i legalna žena, jer to daje ženi koja to jeste jednu dozu sigurnosti i prihvaćenosti u društvu. Eto, to je moja poruka u ovoj misiji. Borite se za brak, jer brak je dobra stvar. Mislim, treba ga probati. Ja ne znam, možda sutra promeni mišljenje. Ali uvek ću težiti toj nekoj harmoniji i težit ću uvek braku. Mislim da to je jedno normalno stanje i organizma i čoveka. Pa ajde vidimo da li će me život demantovati. Šta ti kažeš? Dragi gledalci, toliko od nas za ovaj put. Ja se nadam da ste našu emisiju ispratili sa osmehom na licu. Ako ste nešto propustili, posetite naš YouTube kanal Venčanje od A do Da, gde možete pogledati sve dosadašnje emisije. Ja se na samom kraju zahvaljujem salonu Venčanica Alegrija za haljinu, studiju lepote Vizrad za frizuru i šminku, a posebno Bojani Dereti za make-up, kao i hotelu Amsterdam, iz čijeg vas prijatnog ambijenta pozdravljamo i ovog puta. Prijatno, vidimo se! Thank you.